Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Zapratite nas i bit ćete u toku sa aktuelnim događanjima iz sveta pravoslavlja i šire i mnogim dušekorisnim sadržajima. Hvala vam. Novo proročanstvo starca Geokona. Svet će uskoro potonuti u krv. Dana 16.12.2021. godine više grčkih eskatoloških sajtova prenelo je novu poruku starca Geokona sa Kipra, koji je nedavno postao veoma poznat širom sveta, pa i u Srbiji. Prvi deo poruke, iako veoma dugačak, po našem mišljenju nije previše aktuelan, jer govori o vakcinaciji, o čemu je za protekli godinu i više dana rečeno dovoljno toga. Zato smo iz prvog dela izdvojili samo par citata, odnosno starčevih duhovnih pouka. Deco moja, kad uzjašite konja koji je poludeo, vi mu uzdama pokažete pravi put, ali on ide levo, tvrdoglavo ide ka litici. Ali kada konj padne, on pada sa vama. Da li ćete imati priliku da skočite nazad? Ne, naravno, jer ovaj put ima samo jedan pravac. Pad. Pad čoveka. Govorili su nam svetitelji, proroci. Govorilo vam je evanđelje, koje je reč Božja, i govorili su vam o padu ljudi. Sada ćete videti ove ljude koji će izgubiti duhovnu svetlost, izgubiti inteligenciju. Oni će imati logiku vođenu jednostavnim instinktima. Ako smo gladni, moramo da jedemo. A ako želimo da jedemo, treba da uradimo nešto da dobijemo ovu hranu. Dakle, njihov instinkt neće zavisiti od logike, već će logika zavisiti od instinkta, kao što je slučaj sa živim bićima koja imaju ograničenu svest, kaže starac Geokon. Drugi deo starčeve poruke je znatno sadržajniji i konkretniji. On govori o dolazećem Trećem svetskom ratu. Starac poručuje: Deco moja, posle nekog vremena novi naziv Kipra biće Republika Grčki Kipar, po nepravdi nanetoj ovim svetim zemljama Kipra i Grčke. Ovu zemlju je izabrao Bog. Pandemija će biti zaustavljena isto tako iznenada kao što je i počela. Biće zaustavljena, po znacima navoda, eksplozijom naroda. Naši susedi na severu Turske, odnosno Azerbejdžan i Rusija, pokušat će da izbegnu rat, ali neće uspeti, jer će u Turskoj početi talasanja naroda koja će prerasti u nemire. Kontrolni sistem će izmaći kontroli i zbog toga će pandemija biti zaustavljena snažnim dekretom. Na 4. busteru pandemija će se završiti svuda. Čućete o tome uskoro, moguće već u januaru. Čim počnu da šire 4. injekciju, počeće globalni rat. Sva zemlja će drhtati od eksplozija. Ovaj rat koji se približava neće biti ni vašom voljom, ni vašom krivicom. Vi ga ne prizivate. Toliko će krvi biti proliveno, da će se ljudi daviti u njoj i sve će se tu pomešati. Ovo govorim malo alegorijski, jer će se kroz ovaj masakr sve toliko pomešati da će se krv neprijatelja ujediniti i neprijatelji će postati bliska braća. Na talasu ovih smrti sve će se pomešati. Mentalitet ljudi će se iz korena promeniti. U one dane, u gradu koji vi zovete Carigrad, svi narodi zemlje gledat će očima anđele i svetitelje koji pevaju nebeska slavoslovlja. A potom će ljudi videti i čuti osobu kroz koju će Bog govoriti.
Ovde se posljednja poruka starca Geokona završava. U kojoj meri ova poruka starca odražava realnost, nije na nama da sudimo, a kako će sve zapravo biti, Bog zna. Ono što međutim pravoslavni znaju, to je da su sva proročanstva uslovna. Njihovo ispunjavanje, odnosno neispunjavanje, zavisi od odgovora ljudi na njih, odnosno od ljudskog pokajanja. Navešćemo samo 2 primjera iz Starog Zaveta. Upozorenje i poziv na pokajanje gradovima Sodomu i Gomoru Bog je poslao preko 3 anđela, ali oni se nisu pokajali. Njihova sudbina je poznata celom svetu. Nestali su u ognju i pepelu. Suprotan primjer je starozavetni grad Ninevija, o kojoj se govori u sljedećoj pouci svetog Jovana Zlatoustog o kraju sveta, iz koje također saznajemo zašto Bog šalje ljudima proročanstva i zašto se ona ponekad ne ispunjavaju. Kada bi Bog poželeo da uništi svet, on bi to veoma lako učiniti mogao. Nema ničeg lakšeg za Tvorca, koji je sve stvorio samo rečju, da u jednom trenu svet vrati u ništa, jer je ni iz čega svet i nastao. No, Bog u svojoj velikoj milosti i brizi o našem spasenju unapred nam govori o kazni koju namerava da na nas pošalje radi toga da je ne bi poslao. Govori stoga da bismo znali o tome, da bismo se proželi strahom pred gnevom njegovim, da bismo se odvratili od greha i osjetili njegovo nesumnjivo upozorenje. Na taj način on je postupio sa velikim gradom Ninevijom, čija su bezakonja prevršila meru. Poslao je proroka Jonu da bi im kazao: još 40 dana i Ninevija će propasti. Pa ipak, Ninevićani nisu izgubili nadu. Poverovali su Bogu, odredili strogi post i za ljude i za životinje i kajali se u kostreti i pepelu. Bog, videći njihovo pokajanje, smilovao se i kazna kojim je morala doći nije došla. Tako se i pre potopa zemlja napunila bezakonicima i Bog je rešio da je pogubi. On to nije obavio odmah, nego ih je obavestio 120 godina pre toga. Zatim je 100 godina odredio Noju za gradnju kovčega, da bi se ljudi, videvši ovo, urazumili, da bi se vratili na put pravde. I tek posle toga, kada je Bog video da ljudi ne obraćaju pažnju na sva predubređenja i da i dalje čine zlo, ne uklanjajući se od istog, on ih je pogubio potopom. Kraj citiranja svetog Jovana Zlatoustog. I kao zaključak ovog videa, sveti apostol Petar prorokuje da će u posljednja vremena biti onih koji će se rugati hrišćanima da njihova proročanstva nisu tačna i da njihova vera u svršetak sveta i drugi dolazak Hristov nikako da se ispuni. O takvima i o razlogu odlaganja kraja sveta apostol Petar govori: i ovo znajte najpre, da će u posljednje dane doći rugači koji će živjeti po sopstvenim željama i govoriti: gde je obećanje dolaska njegova? Jer otkako oci pomreše, sve stoji tako od početka stvorenja. Ne docni Gospod s obećanjem, kao što neki misle da docni, nego nas trpi, jer neće da ko pogine, nego da svi dođu u pokajanje. Ali će doći dan Gospodnji kao lupež noću, u koji će nebesa s hukom proći, a stihije će se od vatre raspasti, a zemlja i dela što su na njoj izgoreće. Zato, ljubazni, čekajući ovo, starajte se da vas on nađe čiste i prave u miru.